Gospodine Petrović, evo nas ponovo u hali, možda će to da promeni neke druge odnose. 18. kolo, gledao sam malo čas na belu, Mladost iz Zemuna ima negativan skor, negativan bilans, ali kako smo se već svi složili, da je ovo liga u kojoj svako može svako da dobije. Pirot ima ove potrese koje ima u poslednje vreme i zdravstvene, eto i rezultatske, pa se nadamo da od subote sve počne po starom. Pa dobro, potresi su uglavnom bili ovako spoljašnji prirode, ne bih rekao da su nešto rezultatski specijalno, dobijamo kući na strani, to čekamo neku šansu. Bili smo blizu sad u Beogradu, nismo izdržali do kraja. Videli ste i tabelu, mislim da mi imamo 9-8, ali jedno sigurno 5 ili 6 ekipa ima 8-9. Znači to je sve u jednu pobedu, pravo tako da kažem, da nema neke velike razlike u kvalitetu tih ekipa. Činjenica je da mi u odnosu na te ekipe smo u plusu, svakako plus tu jednu pobedu, plus imamo jednu pobedu više na strani od utakmica od svih ostalih ekipa i moramo jednostavno da održimo taj trend nepobedivosti na domaćem terenu. Činjenica da svaki kiks na domaćem terenu može da znači već odmah borbu za opstanak s obzirom na izjednačenost lige. Ekipa Mladosti sigurno će doći da traži neku slamku spasa, njima je neophodna jedna pobjeda na strani, mislim, ukoliko žele da uđu u neke mirnije vode. Dobili su zadnju utakmicu kod kuće, da kažem, relativno lagano, Šapca, s kojim su se mi mučili ovde. Ekipa koja je solidno promenjena u odnosu na prošli, na prvi deo prvenstva, promenili su na 2-3 igrača. Rekao bih da su za nijansu možda i slabiji. Mi nemamo jednostavno izbora i imamo imperativ pobede na domaćem terenu. Nadam se da će momci ući spremno i pre svega nadahnuti utakmicu i da ćemo dobiti tu. Stalno se okrećem, gledam, igrači polako izlaze iz slačionice. Jeste, da tako kažem, u onom novom kompletnom sastavu bez... Pa evo, cele ove nedelje imamo tih 10 igrača na treningu i to je pohvalno. Nadam se da će to uticati na bolju igru i da ćemo, kažem, spremni dočekati subotu i utakmicu. Ovo više nije bolnica? Pa nije, dobro je. Ima još rovitih, ali u principu treniraju svi, to je najbitnije. Najbitnije je nešto možemo da odradimo. Kažem, juče smo prvi put odigrali 5-5, posle možda 10 dana na treningu i mislim da će to biti kako treba. Možemo da konstatujemo da se stanje normalizovalo što se svih tih nevolja tiče? Pa jeste, što tiče ovih ovde u terenu, da, postoje druge nevolje, ali nećemo sad o tome ispati, ja samo kukam. Već sam sam sebi dosadan, ali... Niste vi adresa za te nevolje. Ali publika koja dođe u subotu ne bi trebala da primeti te probleme koje imamo. Nadam se da ćemo ih igrači pre svega prenebregnuti i da će dati sve od sebe da dobijemo utakmicu.